I danas smo u Biosu, Centru za zdravlje, lepotu i umetnost življenja. Pričamo o klicama, izvoru života. Evo, počinje jesen i jako malo imamo žive hrane. Pijace, imamo mi na pijacu i krompira i kupusa, ali to je već ubrano pre mjesec ili dva dana, i drugih namirnica koje stoje u hladnjačama malo duže, i one predstavljaju hranu koju mi koristimo. Ali vjerovali ili ne, one nam ne daju nikakvu informaciju kako organizam treba da funkcioniše. Jedna jednostavna stvar koju možemo koristiti, ne možemo živjeti na klicama. Besmisleno je. Da se sad ne zavaravamo, ješćemo samo klice i bit će nam dobro. Ili ješćemo samo sirovu hranu i bit će nam dobro. Ili ješćemo samo meso i bit će nam dobro. Pa neće nam biti dobro. Poenta je u raznovrsnosti. Znači, jedna od komponenata naše ishrane mogla bi da bude, i to odlična komponenta, mogla bi da budu klice. Njih treba maksimum od 2 do 3 kaške dnevno i zadovoljili bi prilično veliki broj potreba u našem organizmu. Koje su to potrebe? Na prvom mjestu enzimi. A ako nemamo dovoljno enzima u želucu, u crevima, ako pankreas ne luči dovoljno enzima, hrana koju mi uzmemo, bilo koje druge prirode da je, ona neće biti svarena, ona će početi da vri, da ostaje zaostaje u našem organizmu i da vri. I šta će se desiti? Prvo, imat ćemo zastoj u stolici, a s druge strane, ta hrana koja vri, ona na neki način toksikuje naš organizam. Često ljudi kažu, pa znate šta, pa ja jedem i kuvano, jedem zdravo, ali eto, ne funkcionišem. Zašto? Zato što nemamo dovoljno enzima. A ako nemamo dovoljno enzima, šta je to što mi u stvari nemamo? Mi nemamo dovoljno ni vitamina, niti imamo dovoljno minerala. Znači, opet idemo u neko vrzino kolo. Nema vitamina, nema minerala, nema enzima, pa možete uzeti kako god hoćete hranu, ona neće biti svarena. I postoje dva tipa ljudi. Oni koji ne znaju šta će u organizmu, nemaju informaciju, ne znaju šta će s tom hranom i ta hrana zaostaje u crevima, onda počinje da vri, šta se dešava, stvaraju se toksini i umjesto hranjivih materija da naš krvotok apsorbuje, on apsorbuje toksine iz creva. I vremenom mi se zagadimo. I imamo drugi tip ljudi koji kad ne znaju šta će s nečim, oni to izbace iz kuće. Bukvalno je tako. Znači, onih koji kroz proliv, sve posle svakog ručka naprave proliv, izbace jer u stvari nisu znali šta će s tom hranom. I onda su u jako teškom psihičkom stanju, kažu pa ja godinama imam proliv. Znači, godinama ste jeli nešto što u stvari vaš organizam nije mogao da prepozna, i u principu šta je interesantno, ćelije tih ljudi su zdravije nego oni koji su se nagutali toksina. Pa kaže kako, pa lepo, jer organizam je bio do temera, ako ne znam šta je, ja ću ga izbaciti pa ću poslije misliti šta hoću. Znači, naš mozak ima tastere kako da reši problem. E sad, klice kao izvor života imaju jako veliku količinu u sebi i minerala i vitamina, imaju dobru informaciju jer su žive. I šta je jako interesantno, mogu stvoriti veliku količinu enzima. Znači, ne mogu biti glavno hranivo u našem organizmu, ali dodatno i tekako mogu. Šta se dešava kad se na klica kaže izvor života? Tu u samim klicama, u postojanju klica, postoji jako mnogo alhemije. Kad kažem alhemije, znači, stvaraju se od ničega nešto. Kako? Jer samo zrno ima određenu količinu, znači, proteina, ugljenih hidrata, određenu količinu masti, i sad prilikom naklijavanja ta količina se enormno povećava. Znači, količina proteina se povećava od 50 do 70% u naklijalom zrnu u odnosu na zrno koje je u stanju mirovanja. Zar to nije neverovatno? Količina vitamina isto tako može se povećati do 500 puta. Znate koja je to bomba?
Ako se nešto poveća, na primjer u zrnu, gotovo da nema cinka i selena u tragovima, ali u klici, bakra isto, ali u klici ga ima savršeno dovoljno. Znači, već enzimski procesi počinju u samoj klici. Količina E vitamina, količina celog B kompleksa, što je jako interesantno. Znači, i mislim da su naše neistražene mogućnosti u stvari u klicama. Znači, sa malom količinom hrane, semenja, možemo zadovoljiti naše potrebe u hranjivim materijama. Koje seme i kako se može klijati naučit ćete ako i naredne nedelje budete sa nama.